Teja, evo sad malo pričamo o ove stvari. Ti si se smuvala sa kolegom Mlađom Mijatovićem? Jesam. I već ste dugo zajedno, koliko ja znam. Jesmo. Je li tebi frka kad te on pozove iznada noću kasno telefon? Ja bi se uplašio svaki put. Brate, Mlađa, crna hronika, ja kad je... Jednom sam se... Ja mislim da je obrnuto. Ne, ne, ja odmah... Jemu je frka kako ja. Ja mislim da je obrnuto. Bili smo jednom na svadbi kod kolege našeg Bože, ja sam se napio u nekom dom ludilu, meni prilazi Mlađa. Ja se tako uplašio, rekao da nisam imao se obraćajku, a da nisam svestan. Da se nešto nije desilo. Ali dobro je, ne ozbilj, kad te pozove dramatični glas. Frka je kada njega pozovu noću. To je frka. Odmah znaš da se nešto dogodilo i to je obično nešto 2-3 ujutru i onda tad ustaje, oblači se, ide na teren. A kako se smuvali ti on? Na poslu? E, slučajno. A jest. Sad ću ti, stvarno, što se mene tiče, slučajno. Dobro, okej, da čujem. Ako sad pitaš mene. Dobro. Da. Pa ne znam, mi se znamo 2 godine pre nego što smo počeli se zabavljamo, pre nego što smo smuvali i radili smo zajedno. I do duše, ja sam radila više na jutarnjem programu, ali kao reporter. I večito je Mladenu bila potrebna kamera. Moja. Ja kažem, čovjek Mijatović ikada da kupi svoju kameru. Čovječe, ja otkazujem svoja snimanja zbog Mijatovića. I onda obično bude, ostani sa Mijatovićem, pa ćete se vratiti zajedno u zgradu, nama su potrebni kapaciteti. I to je tako trajalo dugo, a Plavuša nije 2 godine skapiralo u čemu se radi. Pa kapaciteti nam trebaju. Da, kapaciteti nam pale. Da, i onda je tako... posle 2 godine, nemam pojma, mi smo ručali i večerali. Posle 2 godine, ja se probudim gola, on pored mene, Bože, šta je ovo? Pa tako to bud, pa da. Da nisam doživjela sa obraćajku, da ne znam. Posle leći gol. Okej, dobro. Da, eto tako. Divno, okej. Koliko je starija tebe, mlađa? 21 godina. 21 godina. Pa nije mnogo. Pa nije mnogo, okej. Dobro, vama baš treba dozvola nekoliko. Pa ne, treba, ja sam punoletna, hvalite što misliš da nisam. Ne, ja mislim da u crkvi isto mora koja je preko 15 godina. Jel? Ja mislim. Nemoj da pričaš. Da, pitaću Ninu, možda ona zna.